Moji gosti ovoga jutra su gospodin Tribun Ivković i Blaža Marković. Dobro jutro, dobro nam došli. Pozdravljamo vas i vaše gledalce i slušalce. I sve oni koji nas prate. Treba da krenemo na ove teške teme oko kojih se okupimo ovako u ovom sastavu. Moram da vas pitam, treba šta je ovo? Kako je ovo? Čuvar tajni opasnih ljudi. Čuvar tajni opasnih ljudi, to ja sa gospodinom Lopušinom pišem o meni. Kud smo prošli od naše revolucije u Vojvodini 88. Mojeg rada u KP Domu sa ljudima, svetskim oštaplerima, kriminalcima, ubicama, razbojnicima i ostalo, gde sam bio, s kim sam bio, to su sve bile do nedavno tajne, a pošto sam ja oslobođen čuvanja državne tajne, sve može sada da se iznese. Mogu da pričam i da smo mi mnoge stvari radili za državu, što to nije znalo, nije ni bilo vreme da se iznese. U toj knjizi je to lepo objašnjeno i saradnja i moj odlazak u Izrael na prosto 50 godina, odlazak u Makedoniju da radimo, ministar policije da radi za nas i tako dalje. Njega su posle ubili, ja u Makedoniju ne idem. To je ovako najkraćem knjiga, o tome piše. A vi ćete dobiti i vidjet ćete da je to jedna od, i već jedna od čitanijih knjiga. Evo ovde, dakle, ne samo tekstualno, nego i dokumentovano, slikama. Da, svaka priča potkrepljena sa slikom, dolaza generala u KP Dom Sremske Mitrovica. Čekajte, kad kažete to da više nemate obavezu da... Ne moram čuvam državnu tajnu, ja sam oslobođen čuvanja državne tajne. Važno se smeje. Ne, nisam se ja nasmeo. Ne, ne, dobro. Odlično ste krenuli. Oslobođene državne tajne, moj prijatelj, čuvanje tajne. Dobro. Šta će sad sledeći upravnici koji isto sarađuju, da će i oni biti oslobođeni, jer samim tim ako vi sada, gospodine Trivo, iznesete da ste oslobođeni državne tajne i ova knjiga pogleda, to će biti sigurno od najčitanijih tajne. Hoće, hoće. Pazite, sve službe uvek sarađuju sa... Sve službe su detaširane u KP Domu od državne bezbednosti do javne bezbednosti. U KP Domu izdržavali se špijuni svi kategorija, od Australijanaca, Stiva i Prata koji su suđeni za špijunažu, pa do naših špijuna koji su radili za Hrvatsku protiv države Srbije. I kad uđete tu, saradnja sa vojskom i moja velika uloga za vojsku, tako da sam ja jedan od retkih koji sam dobio dva pištolja od saveznog ministra policije i od republičkog za nagradu i vojska mi je dodela zahvalnicu za veliku saradnju. A moj prva slika je dok sam bio u policiji i tada je bilo vreme kad sam ja obezbeđivo kad je dolazio Brežnjev i Tito. E, to je bilo prvo moje obezbeđenje Brežnjeva i Tita kad je dolazio u Beograd 71. godine. Evo, ja ću da pokažem ovu fotografiju vas u mladosti, ovo je 70. godine, ali tako? Da, tako je. Evo. Skrivila sam. Ali interesantno, krivo je da je bio u policiji. Krivo si, samo da govoriš da si bio upravnik zatvora. Da. Jeste policijski službenik. Da, da, da. Prvi, deseti, sedamdesete. Ja sam bio beba tada. On je u pet godina. Pa, da. Pravio topovi u prašini, blaga legenda. Sad će da priča o formiranju njegove partije, kako on planira da bude ministar policije. Ne, ne, ne. Ko vi planirate da budete ministar policije? On planira, zato ušao. Ili planirate da budete ministar policije? Ne planiramo, ja planiram samo kad bude ovaj narod izabrao ovo što treba da izabere, kad bude jednog dana izbori ponovno, onda planiramo. Ja ne planiram da drugačije. Ali to je neka vizija, ne samo ja, nego planiramo. Svi iz pokreta, novi ljudi, nova snaga Srbije. Evo, opet mitinguje sa partijom i njegovim programom. Ne, ja sam... Ja prekidam. Ne, ja sam ovdje došao kao predsjednik sindikata policije, policijski starešina. Mi smo se okupili oko druge teme, iskreno. Tako je. A s druge strane, moram da kažem da sindikat policije i policijski starešina kreće konačno da učlanjujemo i da radimo oko toga. Evo, mislim da će sigurnije biti da između vas sedne advokat Ivan Simić. Ivan će nam se sad prodružiti. Ali evo, ja ću da najavim našu temu dok se Ivan smesti. Tema nije zabavna kao što je naš početak bio zabavan. U specijalnom sudu u Beogradu roditelji optuženog Marka Viljkovića iskoristili svoje zakonsko pravo i odbili da svedoče u nastavku suđenja Miljkoviću i Veljku Belivuku, koji se sumnjiče da su novcem stečenim od kriminalnih delatnosti kupovali luksuzne automobile, stanove i pokretne
stvari. Prati se suđenje Belivuku, ovo je nastavljeno suđenje Belivuku Miljkoviću za pranje novca. Optužnicom, svim optuženima je na teret stavljeno produženo krivično delo pranje novca sa izvršilaštvu, osim Snežani Đorđević, koje je stavljeno na teret krivično delo pranje novca. Znači, i jednoj i svima je po ovoj vesti stavljeno to krivično delo. Pa evo, ja ću kažem, pošto sam ja tu... Ivane, dobro jutro, dobar dan, neka ste vi meni bezbedni tu, to je svi dvoje, eto, to. Ja sam bezbedan pored vas. Sad za ove ostale, ja ne znam. Slažem se, to i Marić kaže, to i Marić kaže. Ja sam pored vas najbezbedniji. Ja poštujem, ja poštujem moje... Ne, poštujem moje goste, što uvek cene ovako, što su džentlmeni, što cene žensku. Ja cenim ozbiljne profesionalce, ozbiljne posvećenike svom poslu, kao što je i Katarina, tako da sa velikim zadovoljstvom. To delite svi i zato smem sve da vas stavim. Sa svako njeno pitanje da odgovorim. Hvala vam najlepše. Žao mi je što vaš kolega nije tu, ja sa njim volim da diskutujem. Ja sam njegov telohranitelj. Da, sada sam ja. Pričamo o onima koji su ovdje prisutni. Ovdje, a Marića ćemo da pozdravimo, može. Ti si najbolja što se tiče Marića. On to gleda, Marića, pozdravljamo te i vreme da već jednom ozdraviš. Kako si počeo da se zaljubljuješ, stalno si bolestan. Ste videli ponovo, pa ne vredi, ali to je... A je li ima i toga i zaljubljivanja i to? Evo vidiš. Marić je zaljubljen u kameru i on je 0,24 ovde na ovom mestu. I on prosto, to je malo nekad previše, mora nekad malo i da odmori, zato ga mi pozdravljamo. A kad je on tu, ja sam njegov telohranitelj, kad nije, onda sa mnom pričate ovako, ko da nešto znam. Ili on vaš? A uopšte nije vaš. Ili on vaš? Ne. Kako ne, on će da mi bude šef kabineta jednog dana, kad ja postanem ministar. Ili je on vaš šef bezbednosti, što bi rekao. Ne, ja sam, ne shvatate Ivane ništa, ja sam njegov šef bezbednosti, razumete? A ne, on je advokat, nemoj se dvaki ljudi. Ne, dobro, samo malo, dugo se ja sa njima družim ovde ovim ranim jutarnjim satima, tako da ne bih mogao sada da se zakunem ko je kome šef bezbednosti. To ćemo, da, vidim, saznaćemo. Tribo, vraćamo se na ove teško teme, ajmo da vidimo sada. Pa pazi, to se ne tiče, ja nisam analitičar. Ja sam nešto drugo. Naravno. To što sam ja nije niko. A analitičara imate koliko god doćete. Tu su advokati, oni će uvek kazati, niko nije kriv dok se ne ostali. A šta ste vi, čekajte, da znamo, ja sam nisam... Ja sam ovde kao turista, došao sam do... Turista? Da. Ivane, daću vam celu knjigu, pročitate ko je kriva, pa će vam biti onda jasnije. Pitam ja advokata, kako on ne zna ko je kriva Ivković? Pa ja sam upravnik zatvora bio u Mitrovici. A bio? Pa sad sam u penziju, čovječa 25 godina sam u penziju. Pa ko je šta ko bio, kad odete u penziju... Nema bivšeg, kada kažu nema bivšeg. Znate što su mene učili? Kad odeš u penziju, Bog te zaboravi. Ne. Jebo, ja više sad radim nešto sam radio u to vreme, čovječa. A šta radite sad? Pa sad imam dve srednje škole i uzeli smo jedan fakultet. Mogu da vam kažem jedne stvari. Imam svugde. I na svako mesto. Kažu kod mene u Sremu da sam ja rođen, kaže, vidio svetlo pa navratio. Tako i Trivak hoće da kaže, vidio svetlo pa malo navratio. Neka, uvijek je dobrodošla. Vidite, ko zna što može da... Kriminalcima. Hajmo kriminalcima. Kriminalcima, pošto će oni to znati detaljnije, koji su novim prostorima veliki. Ako ste vi bili upravni zatvora, vi ste sa njima drugovali nema više zakletvu tajne, pa može da kaže šta god. Ja sam kriminalan. Samo ću vam reći da imamo 6 minuta, pa čisto da se podelite 2-2-2. Što se tiče ove grupe Belivuka i Miljkovića, mogu da vam kažem? Ivane, sačekajte, em ste došli poslije i uzimate 3-6 put reč. Sačekajte samo se. Pa dobro, ja zbog tih 2-2-2-2. Ja sam im dao ovo što sam kasnije da se ne bi otim. A, to. Mir u sudnici, mir u sudnici. Tiši jedan kad ja pričam. A to može kod vas kad ste bili na vlasti. Sad to teško da može tišina. Meni se više interesantnije da nam advokat kaže u vezi ovoga pranja novca. U vezi čega? Pa nemo ja nemo. Moram da vam iskreno kažem, meni je draže da vi pričate ovako drugim temama nego o Belivuku. Ja ne znam. Ja ovo 2-2-2, pošto sam ja kasnio, ja sam njima džentlemenski stupio, da mi je lepo. Bilo je reći o Belivuku Miljković. Da časkaju, a sad ja mislim da je malo vreme da ja sa vama časkam ovih 6 minuta. Dobit ćeš. Koja? Belivuk, Miljković i ostali koji su... Pazi, oni su na ovom našem terenu velika grupa i veliki kriminalci. Ali što kaže, dok ne budu
osuđeni i pravosnovno ne može da kažeš ništa veliko. Advokat kaže oni su nevini. Ne veliko. Mi znamo i tako dalje. Ne kaže advokat, kaže zakon. Zakon kaže. A vi kao upravni zakon ste morali da poštujete zakon. Ko će da leži, ko neće da leži, ko će da niče. Poštujemo to, svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Gde ćemo koga da uputimo da leži, ko ne leži, ko kako leži, tako da nemojte... Kako advokat sebi daje veliku ulogu i znači bre, to je... Mi sad da kažemo šta advokat kaže. Zakon je iznad vas, pre svega, a ja sam korektiv zakona. Pa i kad vi nešto ne radite kako treba, kad neko ne leži gde treba, tako? Onda dođe advokat pa kaže... Ne dođe advokat, ne dođe advokat, možda pita. Nekad nije mogo, kad je bilo to vaše vreme, ali sad imamo ovaj zakon o dostupnosti informacija od javnog značaja, pa ja vas pitam, je li vam ovaj leži kod vas, ili vam leži u Crnoj Gori, ili vam leži u Bosni, ili vam ne leži uopšte? Tako da, zakon je iznad svih nas. Ja nemam pojma čemu pričati. Nema šta advokat da kaže. Ti kad pitaš advokata, on će da priča. A ništa ne kaže. Blažno, neće, neće. Samo, čekaj, pa ne daj, samo malo. Pa ne, vi zaboravljate ste u penziji. To ste vi možda mogli kod vas tamo u zatvoru kažete ti ovo, ti ono. Pa ja ne vidim da Katarina, Katarina delegira. Katarina daje reč. Evo, evo. Ja ću... Znači, ko leži, ko ne leži. Katarina daje reč. Ivane, sačekajte, nisam vam dala, zaključit ćete reč. Zaključit ćete posle kad vam dam dva minuta. Blažo, hoću čujem vas. Morate da čujete, vi ćete kao šlag na tortu na kraju da zaključite. Nemojte ja šlag na tortu, ja volim da budem ovaj... U sredini, zato jeste u sredini. Ja volim da budem i patišpanja i krem. Ja bih voleo, zamolio bih vas da krene moj sagovornik, advokat, da on kaže svoje mišljenje, mi smo do sada rekli naši, bilo bi fair prema njemu, bez obzira da li nama ostalo ili minut ili ne, ali bih zamolio... Hoćemo da mu damo, vi dajete... Ja imam, da ja bih na kraju rekao nešto, jer zato što ja... Hoćete vi da zaključite, je li to se rekao? Da, želo bih da kažem u vezi toga svega, zato što sam ja već dao javno mišljenje u vezi pranje para, jer ja smatram da pranje para je jedino nađemo ako i pronađemo ako ostavimo pare u farmerkama. Pa bi ja voleo da vi baš čujem. Da čujete sa strane zakona. Ivane, pranje... Pa ja mogu da kažem o pranju para. Pa jeste čuli najavu, znate šta je tema? Tema je da je optužnicom, svim optuženima na teret stavljeno produženo krivično delo pranje novca i nastavljeno je suđenje za to. Međutim, roditelji su odbili da svedoče roditelji Marka Mesara. Kako? Zakon, pa zakon, zakon. Zakon je taj koji je iznad svih nas. Iznad... Pre svega mene, kao učesnika u sudskom postupku, pre svega iznad gospodina Trivuna, koji je nekada bio upravnik zatvora, što bi reklo lice ispred uprave za izvršenje krivičnih sankcija, ispred vas kao poslanika javnog obaveštavanja i na kraju krajeva ispred mog dragog Blaže, s kojima sam mnoga jutra dočekao. Tako da, ako zakon kaže da neko nije dužan da da svoj iskaz zbog toga što će, ne znam, svog bliskog srodnika izložiti sramoti, krivičnom gonjenju ili, ne znam, nekakoj materijalnoj šteti, to je ono što mi uopšte, to je nešto o čemu mi ne treba ni da diskutujemo. Jel? Ali na sreću ili na žalost, zakoni su tu da se poštuju ili da se krše kako ko kako kada tumači i u tom smislu ne možemo mi tu mnogo što šta da diskutujemo. U ovoj situaciji sud je stao na stranu zakona, bliski srodnici su odbili da svedoču, oni na to imaju apsolutno pravo i ja tu ne bih apsolutno ništa niti debatovao, niti diskutovao, niti komentarisao, ili je zakon tu apsolutno i bezosnovno jasan. Sada, zaista jako kratko do minuta imamo. Da li je uvek zakon na strani pravde ili je pravda u skladu sa zakonom? Pa jeste, ali ima tu i ono sudijsko uverenje, slušajući advokata, on bi 3 sata mogu da priča i on ode sebe reklamira. Niste mu postavili pravo pitanje. On će sada priča šta je zakon, da li može, da li ne može. A kako ste vi postupali? Ko vas kad kako pozove? Jeste vi tako postupali? Nije tako. Nego kako?
Pa za vas nije zakon vrhovni sudija, nego ko? Ko vas kako pozove? Pera, Žika, Mika, Milica, Perica, ovaj, onaj i ko vam kako kad kaže, ovaj će da leži. Očigledno morate ga malo voditi. Koje pitanje jeste? Pa čekajte, šta znači? Ja kažem da je zakon vrhovni sudija. Postavite mu jasna pitanja. Koje pitanje? Kratko pitanje. Ajde, postavite mi. Evo vama ću odgovoriti. Ja ću vama odgovoriti. Ja mislim kad vi tako selektivno tumačite zakon, Ja se nadam da su vaši naslednici, da oni nemaju tako kreativno tumačenje zakona, da je za njih zakon vrhovni bog. Blažo Trivunin, ja moram da vam kažem nešto. Jedini zakon u ovoj prostoriji sam trenutno ja.